U sali kulturno-obrazovnog centra održana je audicija za najveće dečje muzičko takmičenje Srbije u ritmu Evrope. Prijavilo se 12 devojaka i jedan momak. Neki od njih su učestvovali prvi put, a nekima je sve već bilo poznato od prethodnih godina, to jest prošle godine i 2012. godine kad se prvi put održavala ova manifestacija u Šidu. Naši predstavnici će biti Teodora Stojšić, Nikola Kitić, Andreja Brčkalović, Iva Brčkalović, Teodora Medić i Jovana Miljković. Nadamo se da će nam osvetlati obraz kao i prošle godine i da će se plasirati na još veće mesto nego prošle godine, tako da smo uz naše Šiđane i verujemo da će svojim talentom i svojim glasom i igrom nekako predstaviti našu opštinu na najbolji mogući način. Što se tiče daljih aktivnosti, 3. marta održat će se prvi roditeljski sastanak, znači doći će organizatori ovog projekta Srbije u ritmu Evrope i uputit će roditelje o svim daljim aktivnostima koje će se održavati. Probe će se održavati svake nedelje sa našim predstavnicima, tu će biti stručna lica što se tiče pevanja i što se tiče igre, tako da ujedno naši predstavnici opštine imaće i besplatnu obuku kada je igranje i pevanje u pitanju, tako da je to još bolje za razvijanje njihovog talenta.